Moje današnje gošće je i Marina Dimitrijević, koja je programer. No, ona nam priča o časopisu U skafu. Reč je o online časopisu koji tretira modu, ali i druge zanimljive sadržaje kada su ženske teme u pitanju. Online časopis se zove uskafu.rs. Nastao je pre nešto malo manje od godinu dana. Nastao je kao iz hobija, kada su se tri drugarice našle i rešile da rade nešto kreativno, osim da samo piju kafu. I tako je nastalo, počeli smo da radimo uz kafu. Inicijalno je to bio multi-user blog, što znači da je bilo više korisnika koji su pisali o svojim temama. A onda smo kreirali program, tako da svakog dana u nedelji izlazi drugačiji članak. Tako da ponedjeljkom ide moda, utorkom ide kozmetika i tako dalje. Teme internet časopisa U skafu su moda, kozmetika, uređenje doma, zdrav život, putovanja, vaspitanje dece i brzi recepti. Teme su prilagođene modernim domaćicama, ali i ženama od stila, koja na internetu traže korisne informacije upakovane na interesantan način. Članci u formi recenzija, saveta, vodiča ili putopisa nastali su na osnovu ličnog iskustva saradnica. Interesantno je da u maloj zemlji kao što je Srbija ima dosta modnih blogirki i da u tom smislu ništa ne zaostajemo za daleko razvijenim zemljama. Te cure imaju praktično svoj kružak, one se druže međusobno, razmenjuju ideje, a opet je svaka od njih autentična i ima svoj stil. Za sve one koji će novu godinu da provedu u nekom interesantnom ambijentu, nekom hotelu, restoranu, preporučujemo čipku, saten, cilu i bisere kao nakit. A za sve one koji će da dočekaju novu godinu na ulici, preporučujemo naravno lažerniju varijantu. Obucite neke ravne čizme, možda džins, u svakom slučaju toplo se obuciti i neki interesantan rekvizit, možda neka Deda Mraz kartica. U novu godinu uđite srećni i radosni, želite svima ljubav i držite se svojih novogodišnjih rezolucija.